I čao svima, dobrodošli u moj novi video, prvenstveno se naravno da ste svi dobro, da vam svima dobro ide. Ukoliko želite da vidite kako sam došla do ovog make-up looka, ukoliko želite da se družite i da časkate sa mnom, obavezno nastavite da gledate ovaj video i uživajte. Također ne zaboravite da mi pišete teme za videe, što biste želili da vam snimam i neke ideje. Hvala se puno i uživajte u ostatku videa. Idemo vas. I verovatno ste prvo ga vidjeli kako ovaj make-up look izgleda. Dobrodošli, evo sada ću vam još jednom reći dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo se šminkati zato što vi to najviše volite. P.S. Ovo je moja kosa i pišite mi kako vam se čini, pogledajte vi koliko ona porasla. Inače, imala sam muku sa njom, to jest, mislim muku, nazovi muku, zato što sam želala da pređem u svoju prirodnu boju kose, ali nisam znala kako da pređem. Mnogi su mi želeli da mi preporuče skidač farbe za kosu, ali ja nisam to našla kao neku kao cool opciju itd. Tako da, krećemo da se šminkamo, da nešto ne bi previše dužila. Inače, farbala sam i obrve, tako da vidite kako je ispalo cool. U pitanju je ovaj Aurin primer, Prime Me. I njega ćemo staviti. Samo tako da mi sklonimo ovu kosu, da je ne bi isprdali. Njega stavljamo i ovaj primer u posljednje vreme baš koristim, iako pre nisam nešto želila da ga koristim, zato što sam imala previše drugih i onda ono kao, znate kad imate previše drugih pa ne koristite ovaj jedan. Tako da, baš se radujem što snimam za YouTube, trenutno mislim što snimam video. Bukvalno sam ovaj dan posvetila snimanju, tako da ću danas snimati posle ovog videa još jedan video, posle ovoga, samo sekund. Ću vam snimati da još jedan video, snimat ću vam malo za TikTok, tako da ukoliko me ne pratite na TikToku, obavezno me zapratite. E sada, krećemo sa puderom. Malo me nervira zato što ću možda isprediti čelo, nadamo se da neću. Evo, koristit ćemo ova dva pudera. Prvi je Correct i Comfort od Gabriele Salvete i ovaj True Match, ali ovaj previše taman, tako da zbog toga koristimo mix ova dva. Nadamo se, ovo je prvi put inače da koristim mix ova dva pudera, tako da nadamo se da će ispasti okej. Evo, ajde, uzet ćemo više ovog pudera. Vidite, ja to mešam na ruci, zato što mi se to pokazalo kao najbolje. Evo ga. Uzeli smo. Opa. I sada uzimamo ovaj puder. I njega stavljamo manje, zato što je on svakako taman, da ne bi puder poprimio ceo taj pigment. Uzimamo Beauty Blender i mešamo. I mislim da će ova kombinacija ispasti totalno okej. A? Ja mislim da je okej. Mislim da neće biti previše ni tamno, ni svjetlo, tako da mislim da će biti onako idealna neka kombinacija. Šta vi mislite? Ja kao da ste vi ovdje prisutni pa vas pitam. Šta vi mislite? Meni se iskreno sviđa do sada. Znači, ovaj puder sam kupila u Češkoj i baš je cool. Dopada mi se, ima tu neku cool notu u sebi. I okej je skroz. Dopada mi se. Milion ima želja. Također, zapamtila sam neka pitanja koja ste mi postavljali, pa ću odgovarati danas na njih. Pošto vi uvijek meni postavite dosta zanimljivije pitanje, kada vam ja odgovaram odmah na mom Instagramu, by the way, moj Instagram će biti ovdje. Ovaj, kada vam postavimo ono, hajde da se družimo, hajde da odgovaramo na vaše pitanje i tako dalje, vi meni uvijek tu postavite mnogo više zanimljivijih pitanja nego kada ljubav hoće da snimam Q&A. Tako da možemo nazvati ovaj video, ajde, kao i nekim malim Q&A-om. Pitali ste me, sjećam se jednog odličnog pitanja, mada možda već svi ovo znate. Krenut ćemo sa tim nekim blažnim pitanjima koje sam ja zapamtila. Jeste, koje bi državu i grad želela da posjetim? To jest, koje dva grada bi želela da posjetim, a nisam posjetila? Želela bih da posjetim Barcelonu i Los Angeles. Ne znam, ta dva grada mi i preko slika i preko televizije i preko toga što sam slušala i tako dalje mi unose takav neki vibe koji bi meni prijao. Ovako moram da držim kosu zato što da ih ne bi isprdala. Tako da nadam se da neću. Evo ga. Ja mislim da je puder sasvim okej, malo sam možda žuta u faci, više nego što bi trebalo, ali je sasvim okej. Inače, spustit ćemo malo i na vrat, prosto da bi se to sve lepo ublendalo i stopilo. Samo sekund, tako da volila bi da posjetim ta dva grada. Ceo život sam želila da posjetim, mislim da već svi vi to znate, da bih ja jako volila da odem i u Španiju i u Los Angeles. Ja mislim da su to dva grada u kojem bih ja mogla da živim.
I nekako energije mi prija, iako, mislim, drugačije kada vi negde odete, drugačije kada slušate priče ili vidite slike, ali privlače me ta dva grada mnogo. Tako da pišite u komentarima koji gradovi vas privlače, zato što mene mnogo privlače ova dva grada. To jest, ne mnogo, nego čak mislim i praviše. Tako da nadamo se da ću otići. Sljedeće što ste me pitali jeste da li sam u vezi, da li mi fali ljubav u životu i tako dalje. Iskreno, u vezi, pa ne mogu da kažem, nisam u vezi, ali naravno da postoje tu neke osobe, uvek u životu postoje osobe koje vam pružaju pažnju, sa kojima vam je lepo da se dopisujete, da provodite vreme, i tako dalje. Ali u vezi nisam, i jednostavno smatram da je to jako dosadno i čisto gubljenje vremena, sve dok vi ne pronađete osobu, ne osobu koja vam odgovara, nego prosto kada pronađete osobu s kojom želite iste stvari. Bravo, lepo sam se izrazila. Znači, veze kao veze, ukoliko ste sa pogrešnim osobama, su čisto gubljenje vremena, čisto gubljenje živaca, prosto nisam rekao koji je karakter. Kad živiš sa kamuflažom. Naravno da trebate biti u vezama, prosto da naučite šta želite, šta ne želite, nemojte to da odbijate, ali veze, kao da se vi dajete 100% u svakoj vezi, na kraju ćete vi biti potrošeni skroz. Znači, nemojte toliko da se dajete, uživajte u trenutku, radite samo što vama odgovara, budite sa osobama, budite sve dok vama prije da budete u toj vezi, i to je to. Jednostavno, ne znam što bih vam drugo rekla, sem da nisam u vezi, da li mi fali ljubav u životu? Ne. Svima nama, mislim, ljubav je najlepša stvar koja može da vam se dogodi, ali danas se svašta naziva ljubav, znači danas se naziva ljubav, ono, najviše ono što nije ljubav se danas naziva ljubav, kao vole se ili volimo se, kao, ne zna se ko tu, šta radi sve, tako da, mislim se danas svašta i naziva ljubavlju, tako da ja nisam iz te igrice, i nekako za mene je ljubav neka potpuno druga stvar, ja imam viziju ljubavi neku potpuno drugačiju, tako da, ono, ne znam, ne fali mi takva ljubav, ne fali mi ljubav, mislim da je ljubav lepa samo po sebi najlepša stvar, ali imamo je svuda oko sebe, ne znam, nekako, ja volim i ljubav koju imam prema snimanju videa, prema šminkanju, ljubav prema nekim youtuberima koje gledam, ljubav prema svoje majici, ljubav prema garderobi, znači, bukvalno imate ljubav svuda oko nas, tako da, ne fali mi ta vrsta ljubavi, zato što danas svašta naziva ljubavlju, ali možda neka onako, istinska onako ljubav, gde se dvoje ljudi zaista voli i podržavaju, gde su pre svega prijatelji, gde su 100% iskreni, gde daju sebe 100% i tako dalje, to naravno da svima nama fali i da je to nešto najlepše što može da vam se desi. Eto, odgovorila sam vam i na to, svuda oko nas, prosto samo je važno da je crpite od nekde, od nekud. I to bi bilo to. Koje su beše još pitanja? Sad idemo da se setujemo. Znači, to je da setujemo ovaj korektor. A ostatak lica ćemo setovati puderom u kamenu. Inače, slinavi mi nos. E da, žela sam da pričam o devijaciji mojeg nosa. Znači, ne mogu više da podnesem, zaista. Devijaciju mog nosa. Znači, uvijek mi slinavi nos. To je postaje krajnje kritično. Evo, setovat ćemo ide ovo kao T-zonu. I to bi bilo to. Ostatak ćemo setovati puderom u kamenu. Sada prelazimo da crtamo obrve. Znači, koristit ćemo ovo da ste nije obrova, to jest ovu olovku. I koristit ćemo, da, uzela sam ovaj novi Essence kao kit za obrove, ovako izgleda, ovaj novi, i baš ga volim. Baš najviše volim ove senke za obrove, prosto su mi nekako najbolje i najviše mi se dopadaju. Čak su dodali da imate dve boje, što je super. I sada ćemo uzeti ovo gledalo da ga približimo, da bih ja uspela da ih nacetam lepo. E sad, kako ja crtam obrve, znači bukvalno pratim svoju liniju obrva. Video koji nisam objavila, koji je top, ali nisam ga objavila zato što mi slinavi nos. Prosto tu nema pomoći, ja sam ga istrasla sada pred snimanje. I opet slinavi, tako da, šta ću. Problem nas sa devijacijom nosa, ne bi nam niko u koži. Samo sekund, sada čelo. Milion imam snova, milion imam želja. E, sada ćemo uzeti ovaj Flormerov puder u kamenu. I njima ćemo setovati ostatak lica ovom istom četkicom. Znači ovako. Evo ovako. Samim tim ćemo i utopliti lice, znači ovako.
nos, vrat, naravno da ne zaboravite i to malo da setujete, to je bilo to. Sada prelazimo na naše divne i voljene oči. Prvo ćemo završiti oči pa ćemo bazu, zato što ćemo s očima raditi nešto interesantno. Evo ovako. Prvo što ćemo koristiti jeste, koristit ćemo, najlakše ovako rečeno, koristit ćemo ovu paletu za konturisanje, tada ćete vidjeti zašto, i uzet ćemo ovu četkicu za blendanje. E, gledajte sada, uzmete ono što ćete koristiti za vaše konture, znači uzmete to i gledajte sad. Znači krenete, evo, ajde od ovog oka ćemo, znači krenete ovako brown senkom u sam pregib oka. Znači, poenta je da imate neku bazu, samo malo, znači, te neke brown senke, prosto da ne bi samo na samom kapak išla neka zlatna senka koju ćemo istaknuti. Vratila sam se, tako da, poželite mi dobrodošlicu. Inače, mislim da sam se ugojila malo, što je okej, pogledajte vi koliko mi je glava i faca, mislim koliko sam cijela natečena i naduvena. Sada to bi bilo to, znači, otprilike, ovako bi to nekako trebalo da izgleda, ja ću to vama uveličiti najvjerovatnije pa ćete vi to moći da vidite. Sada prelazimo na ovu četkicu pljosnatu. Uzimamo ovu paletu sa šlokicama, znači uzmete bilo koju paletu koju imate previše šlokica. I ja ću koristiti ove dve boje. Znači ovu zlatnu i ovu. I to bi bilo to. Znači evo krećemo sa ovom zlatnom. I nju stavljamo na sam kapak. Znači pomešate ove dve boje i krećemo. Sada ćete vidjeti koliko je to u stvari prosto, koliko vam ne treba uopšte puno vremena i kako to može da ispadne jako, jako lepo. I da izgleda jako, jako dobro. Eto. Znači sad ću da vam pokažem opet koje dve boje, znači ova i ova. Znači jedna je kao, jedna je baš zlatna, druga je kao vučena narandžasto kao zlatno i ta kombinacija bude baš dobro na očima. I oči vam baš onako sijaju. Što je vama, jel te, i potrebno. Ovako se možete šminkati za neku proslavu, za grad, za 18. rođendan, bukvalno za sve prilike, čak i za neku fotkanje, bukvalno da se igrate i da uživate. Pogledajte kako oči već izgledaju lepše. I bukvalno je završeno. Znam da ne verujete, ali jeste. I sada samo uzmete, aha, ajde ovako ćemo. Uzmete, pošto vam treba isto ovako neka pljosnata četkica za ispod očiju, uzmete očistiti, ja uzmem ovako, očistim i o ruku. Znači, baš istrdem onako ovu svu zlatnu boju da ode. Samo sekund. Znači, odložite to. Ja ću uzeti ovu paletu zato što imam ogledalo. I onda da prosto da bi mi bilo bliže. Eto, top. I uzmete isto ovo za konturisanje ili isto brown sinku ako nećete za konturisanje. Meni je okej ovo za konturisanje. I sada uzmete i stavite ispod oka. Znači, tu brown sinku ovako. Ispod oka. Samo sekund, da ponovimo. Dodamo još malo da bi bilo tamnije. Milion imam želja, milion imam snova. Idemo sad da ponovimo to na drugo oko. Sad ponavljamo to na drugom oku. Ispust će ovo top, vidjet ćete. Top, to je to otprilike. Sa očima smo završili što se tiče senki. Sada prelazimo na, ipak će mi trebati ovo gledalo, prelazimo sada na crni krajon, znači stavit ćemo crni krajon. Uzimamo olovku kojom sam inače stavljala crni krajon i uzimamo ovaj eyeliner u gelu i ovako uzmete, umočite tu. I stavite bukvalno eyeliner gel ovom olovkom i ne pomera vam se crni krajon uopšte. To bi trebalo da izgleda ovako. Pogledajte sad vi koliko je ovo tamno. I to i želimo da postignemo. Da bude baš tamno. Znači bilo koji... I evo ga, znači uzmete bukvalno bilo koji eyeliner gel, znači uzmete možete bilo koju olovku ili čime god želite da nanesete i to bi bilo to.
Sada prelazimo na eyeliner, u pitanju je Golden Rose of eyeliner, i zbog toga smo i stavili crni krajon, zato što će ovo uz eyeliner biti top. I sad idemo da crtamo eyeliner, možda ćemo iskratiti proces eyeliner, vidjet ćemo. Sada prelazimo na drugo oko. Ovo je se drasta ruka, to nije dobro. Ne znam zašto. Samo sekund. Evo ga, eyeliner je gotov. Sad kad izgledam sebe je mnogo čudno i bledo i prečudno. Sad prelazimo na bazu lica da bi ovo izgledalo dosta lepše, pošto izgleda mnogo čudno. Uzimamo ovu paletu za konturisanje, znači uzimamo bronzer. I krećemo. Znači ja kako bronzer stavljam, bukvalno krenem odavde. Kao vamo. Sada prelazimo na rumenilo. Dodademo i njega. Izvinjam se opet i šedom, zato što mi slinovi nos, prosto šta ću. Ja rumenilo volim da stavljam, bukvalno ga stavim ovako. Obožavam ga prosto i ne znam zašto u posljednje vreme. Baš mi je cool i baš ga volim. Sada uzmemo ovu četkicu i očistimo ovu liniju od kontura, znači da bi bila čistija. Znači ovako. Ovako. I to bi bilo to, otprilike. Sada idemo na ovo. To jest da konturišemo nos. Zato što ja kad konturišem nos, ja ga ne konturišem ništa sad nešto specijalno niti spektakularno. Bukvalno ovako dvije linije uzduž nosa. Zašto? Zato što se nos izgubi u korektoru, puderu i tako dalje. I onda prosto da bi nosimo neku definiciju. Evo, to bi bilo to. Znači, bukvalno malo kad nešto iskonturišemo. I bude skroz okej. Idemo dalje. Prelazimo sada na highlighter. Moj omiljeni stvar. Uzimamo četkicu za highlighter. Koristim ovaj highlighter iz ove palete. Koji je predobar. Ali ovaj, nema ga više. Tako da... Nadamo se... Da će biti ok. E sada, zavolila sam da stavim highlighter svuda, tako da ću ga staviti malo na nosu. Malo ovde, malo ovde. I idemo sada na ovu četkicu, kojom ćemo staviti ispod obrve. Znači, highlighter. Koji ja ispod obrve lično obožavam. Znači, malo reći da obožavam. E? Ispod obrve. Druge. Sad idemo ovako u uglu oka. Da bi prosto oči bile budnije i nazovi raspoloženije. Sada kad smo završili sa highlighterom i svim tim stvarima, idemo da nacrtamo usne. Se prosto osjećam golo bez karmina i pokazat ću vam tu moju kombinaciju karmina za kojima se pitate. Koja je to kombinacija i tako dalje. Koristimo Essence ovu olovku za crtanje usana. Sada uzimamo Maybelline Carmine u nijansi 65. I stavljamo njega. I... Evo ga Carmine, sada ćemo pokazati jedan trik. Jeste ovaj Stay Matte Liquid Lip Color. I gledajte što ćemo sad uraditi. On je kao korak do bukvalno Carmine. Ovako stavite po tri linijice. Uzmete prst i ublendate. I... Pogledajte kako usne izgledaju lepše,
nekako bolje. Pogledajte kako usne izgledaju lepše, kako je već odmah make-up look dobio sa usnama, onako, fantastičan pogodak. I jedino što nam je ostalo jeste maskara i trepavice veštačke da zalepimo i make-up look je gotov. Sada ćete vidjeti Vita sa maskarom, maskara je Essence-ova Lash Lift. Znači, krećemo ovako. Sada kada smo stavili i maskaru, prelazimo na veštačke trepavice. To je zadnji korak. I što bih ja rekla, najslađi korak, prvo uzimamo pincetu i skidamo ovaj lepak od prošlog nošenja. Znači, nadam se da znate kako to da skinete, evo ja ću vam pokazati sada. Znači, uzmete samo i povučete ovaj lepak. Znači, uzmete, krenete, ali nemojte da budete mnogo nasilni, zato što možete tako da pokidate trepavice. To se mi je desilo 100 puta, da ih pokidam. Što nije baš onako cool, niti lepo. Lepak koji ja koristim jeste ovaj Aurin bijeli lepak. Znači, uzmem njega, stavim. Evo ovako, uzmem trepavicu, ja je uzmem ovako u ruku i uzmem ovaj zadnji deo pincete. I bukvalno namažem po trepavici. I bukvalno stavim dosta lepka na početku i na kraju trepavice, jer mi se tu uvek nekako najlošije zalepe. I onda se potrudim da tu ima više lepka, evo. Idemo sada na drugu, isti proces ponavljamo, znači nadam se da možete da vidite. Znači, kao što sam rekla, ja uzmem i stavim najviše na početku i na kraju. I sada sačekamo da se lepak osuši. I inače ovaj trik sa karminom, znači pitali ste me svi koju kombinaciju na usnama nosim, znači to su najčešće ova dva karmina. Znači broj 65 i broj 60, pomešate ova dva karmina i to izgleda fantastično. Ono bilo to otprilike, ali sam dobila ovaj novi drugarice na poklon i onda sam odlučila njega da koristim. E sada, ja uzmem vlažnu maramicu da skinem ovu prljavštinu sa svoje ruke. Znači, ja dunem ovako pre nego što stavim par puta, čisto da bi se lepo bolje osušio. I ja ću se ovako približiti i pokušati da vam... Znači, ja se fokusiram na sredinu i onda uzmem ovom. I onda uzmem ovim i zalepim početak. Uzmem pincetu i onda zalepim početak. I kako ove trepavice izgledaju čudno. Kao da imam pauka na ovaj... Kao da imam pauka na umjesto trepavica. Pogledajte kako je jako lepše. Pogledajte, vs, uf, wow. Mogla bi stvarno češće da stavljam veštačke trepavice, kad već znam da ih stavljam. Ne znam šta mi je. Meni se bukvalno uvek teže zalepi ova trepavica. Od ove druge, uvek. Evo ga. Zalepljena je, sad uzimamo drugo oko, to ću vam van kamere, zato što ste vidjeli ovaj prvi proces, prosto da ovaj video ne bi trajao pretekom, eto to je to. I to bi bilo to. Znači, trepavice smo zalepili, i to bi trebalo da bude to otprilike. Make-up look je gotov. Ta-na-na-na, nadam se da vam se dopalo ovo. Možete vidjeti kako izgleda, znači bukvalno ste našminkani za neku proslavu, za što god da želite, gdje god da trebate da idete, vrlo brzo, vrlo jednostavno, vrlo lako. To je bilo to za ovaj video, zaista se nadam da ste uživali, zaista se nadam da vam je bilo zabavno. Nadam se da vam se ovaj make-up look dopao, ukoliko jeste pišite u komentarima. Pišite mi u komentarima koje biste možda volili sljedeći video da bude. Ja vas volim, ljubim se puno i kako uvijek kažem, ostanite mi hrabri, ostanite mi pozitivni, verujte u svoje snove, računa su mogući. Ja vas ljubim puno, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!